Ja se znam od dugo, bio si odličan futbaler u Progresu, sad se Progres rasprodaje, svi ste vi svako na svojoj strani. Otišao u Dovraga, ja ostao bez 18 plata, niko mi dao nije dinara. Ukinuli su Progres, likvidirali ga preko noći, dok su uzeli bogatstvo, a posle pa toga... Pa jesi se namirio ti s Progresom? Ne. A posle toga su ga vratili, kad su sve uzeli što je imalo, da nema odakle da se potraživanja uzmu, onda su... Tako... Posle radio malo ili... Ne, onda sam došao na taksi i... Od kad ne radiš u Progresu? Od kad... Više... Od 2004. I onda si uzeo taksi? Pa onda sam morao na taksi da dođem, šta ću? Jer nisam više bio u tim godinama da mogu da nađem posao. To je jedno. Pa čekaj, si dao advokatima da traže... Dao sam advokatima koji su lijepo u dogovoru sa ljudima koji su inače sve to uradili. Nas stavili na bravarsku radionicu koju nismo mogli da podinemo, da uzmemo. Bio sam mu rekao da mi to ne radi, ali šta ne. 18 plata ti dobio? 18 plata sam izgubio, nije sam dinar jednom naplatio.